bombardovanje. U oktobru mesecu 98. Šest meseci su kasnili, jer je jedan hrabri čovek, Solunac, degolista, Francuskoj voli Srbe, našoj vojsci dao tačke gađanja. I onda su morali da odlože za šest meseci paljenje Beograda. A šta su kasnije uradili? Oteli su mu epolete, strgli mu legije časti, osudili ga i stavili u zatvor. Amerika je tražila doživotnu robiju, Francuska ga je pustila za dve godine. On vam, braćo i sestre, danas šalje pozdrav i kaže: danas, na desetogodišnicu užasa koji vam se dogodio, a kome će jednom doći kraj, želim da vam kažem koliko vas volim. Neka je slava i dugovečnost srpskom narodu vaš prijatelj i vaš brat, Pierre-Henri Pinel. Supermarket. Dajte da to ostane spomenik za večnost, za pamjat, da svi vide šta su radili divljaci. I neka svaki Srbin u svetu zna šta mu je dužnost, da na ovaj svet ne odu živi zločinci koji su spaljivali Srbiju. Živela Srbija!